Maja i Miona su na trenutak zaboravile da su suparnici i obavile su ozbiljan razgovor. Marinkovićeva je zaključila da je Krofak imao tajni plan kada je ušao u reality. Maja Marinković i Stanislav Krofak su rešili da stave tačku na njihovu vezu. Oni su važili za jedan od najskladnijih parova u Beloj kući, a sve se promenilo kada je Stanislava poslala čestitku ocu za Uskrs. Ona ga upozorila da ne treba da bude intiman pred kamerama i on joj dao obećanje da će ispoštovati njenu želju. Kamera je noćas snimila Mionu Jovanović i Maju kako razgovaraju o Stanislavu. Krofak je tvrdio da nikad nije pratio reality i da nije znao ko je Maja, a sada je Miona za drugarki saopštila drugačiju informaciju. Maja je zaključila da je Stanislav ušao sa tajnim planom u reality.